Ćao svima i dobrodošli u novu epizodu GTA 5-a. Kao što vidite, danas igramo trke i sa nama je kao i uvek Insane. Tako da, kao što vidite, krećemo u trku. Yeah. Ok, evo ga, idemo. Osiris, samo Osiris. Da, imali smo da izaberemo samo Osiris. Tako da, on je izabrao koje boje, plave? Plavi, ja sam uzao crveni i sad ćemo da odradimo trku. Jedi go, ovdje ti. Pazi ove priče, pazi, eksplodirat će ako udariš. A jazda će da eksplodiraju. Hoće. Nije, to su isti koni na tvom detranu. Gledaj sad. Sporo. Sad će da eksplodiraju. Vidi ga. Čekaj. Šta? Gde mi idemo? Bravo, a? Aha. Ne, jedi govna. Ćao! Ej, čuo sam ga i reku ni... Otvori! Ja sam se ponovo okrenut, moram opet se vratim. Gledaj, gde sam ja? Gledaj, ja ne mogu se sponovim ovde. Gde? Čekaj. Šta je bilo, Miloše? Evo ga. Ja nisam mogu se sponovim ovde. Bože. Aha, pređemo ovo. Ovo mora da ide iz prvog lica. Prvo lice, ne, odlete se. Kako prvo lice? Nema šanse. Ne, pri kraju! Ja idem u ovo lice. Čekaj da ima. I ovdje cilj je. Vidim cilj negdje tu, blizu. Ovo je za... Ne, ovo ne, ovo ne može se pređi. Gle, sad ću skočim na ovaj deo. Da li... Eksplodirao sam. Jo, ovdje nema preglednost ovaj Osiris. Kako bre nema preglednost, dobar je, ovo je najbolji auto, Osiris. Gde si izleteo? Gde si? Evo, ne može, pa neće ti, ne, gledaj, ja se okrenem. Da li me je neko zezao ovdje? Evo, turbo u vazduhu. Upsam u vodu. Ozbiljno? Da. Čekaj, uvatim ja veći zalet. Okej, ajdemo, idemo sad u isto vreme. Čekaj, dođi vam, stani pored mene. A? Tri. Jel odavde krećem? Da. Odavde, može. 3, 4, sad. Sad, vidi, brži sam, ali ću ja da... Jedi govna, znao sam! Znači, znao sam! Ćao! Znao sam, još se pitan kako sam, zašto sam ja krenuo toliko brže nego ti? Ti si me pustio da krenem brže. A imamo isti auto. Jo, ne mogu da verujem, znao sam da nešto tu ima. Jok. Ajde, vidimo sad. Brate, ispao sam. Gle, ja ne znam ni šta sam uradio. Jo. Ne bre, ovo nećemo pređemo nikad. Mislim? Ovo nećemo. Ovo ko neko završi, ako neko od nas završi ovo, ovaj drugi dobija DNF. Panduri. A? Panduri me, Jure. A jeste. Ospijelo, jednu zesticu jeo. Gle, ovdje, mu kako je ovdje se izvrteo. Čekaj. I poginu. Znači, fora je kada padneš sa... Vole raditi da ti samo pogledaš. Trebamo ovamo da idem, kao... Evo ga, ajde, idemo. Da li ću sad da uspem? Ne, pa ja ne znam kako ja izletim ovako. Pa jebi ga, brate, nemaš... Mora da stavim prvo lice, da vidimo. Ajde. Ako ovako uspem... Ne, brate. Super, ako ne uspem... Ne. Ne može, okrene se, pa kako? A ne može to. Znači, ne mogu da verujem. Gledaj, ne moram, znači, ne mogu ni da stignem da resetujem, svaki put poginem. Znači, ne mogu da verujem. Prelazim. A gde prelaziš? Prelazim. Ne, seri. Ozbiljno. Laž. Nema, evo, ja sam izletao, ja ne sam. Brate, a zašto ovdje uvijek? Samo ću da pustim da eksplodiram. Evo, vidite kako se vrtim. Izletim. Jel, gde opadam? Pusti koliko ja letim! Evo, tek sam sad upao u vodu. Ajde, krenemo, ipak neću da... Šta ti si prvi tamo? Pa nego, ajmo sad. Gde si ti? Evo, ide po... Pazite, jo, vidim te. Vidiš, a? Da. Vidim te odavde. Što uvek ovdje izletim? Treba da idem... Ali... Pa... Da. Jaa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 a
Moros. Znači, znam da nemam šanse ovde, ali bar sam morao da te... Ooo, krećemo. I pao sam. I vodiš sam... kruglica? A, ne. Što? Pa ne, ali sad sam imao najveće šanse da pređem. Znači, krenuo sam, stigao sam najviše do sada. Čekaj. Vidi ga, vidi ti njega, on ide. Ko nego? Ajmo, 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 ja sad ću uzem turbo. Jao, imam jednu ideju.
Aha, vidite koliko... E! Ne! Ovako. Ne! Malo mi falilo! Vidim te negde padaš. Malo a ne vidim. Jao! Sad imam jednu ideju, sad ću provam nešto. Znači, a kad već ne mogu ovo, pređem. Čekaj. Okay. O, za malo. Znači, za malo dođe tu kod tebe. Kako dođeš, bre? Pa tu na drugi taj... Wall Rides. Kako dođeš da ovdje? Čekaj, ej, čekaj. Ajem polako. Čekaj. Ajmo sad. Joj, gledaj, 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 gledaj. Idemo! Ne, izletao sam! Jesi ti izletao? Jes. Gde si? Evo mu vidim. A gde je? Ja se okrećem, ne vidim te. Kako me ne vidim? A ti si restartao. Ti si restartao! Da. Ja se okrećem još tražiti u vazduhu. Ajmo. Sticky bomb. Znači, dođe malo. Opa, eksplodirao si! Jesi ti pukao? Kako nisi, ja sam mislio da si ti pukao. Nema veze, nema veze, nema veze. Nema veze, evo, ja imam leka za to. Jel imaš, a? Ajmo, ajmo sad. Ja ću magnumom da te pucam. E, malo sam promašio Wall Ride. Jesi pao? Pao sam. Ovo je nemogući. Moguće, moguće. Wall Ride. Moguće. Znači, ovo je nemogući. Spirala. A Wall Ride? Pa kaki Wall Ride, si lud? Spirala, da, ti na srpskom. Ajde, imamo čekaj. Ba, e kako? Gledaj, ja ti kećeš! Pa morao sam te, znači ovo me usralo. Nisam znači ni znao da ću tu da... Gledaj ga, vidi on ide. A bega, ja idem. Ide on. Ko nego? Ode on, a? Ode i ja. Gde su tiš? Ne, koči, koči, koči ovde! Ajde, vidim te kako si se restartao. Kako si se, kako si restartao. Kako si se restartao. Sad ću da ispadnem, kako sam kvalitetno ispao iz ovoga. Čekaj, evo ga, sad moram. Sad dođem do kraja, brate, i ovdje mjesto da ukočim. Prošao si me. Ne, klizim, ne. Ajde sad, ajde. To je to. Idemo. Evo ga, sad ima da završim, garant. Sad, ovo mora da se završi, ovo je 60. put da pokušavam. Ne mogu še. Znači, nije više živaca za ovo. A? Nema više živaca za ovu mapu, igramo. OPA! DNF ćeš dobiti. Stvarno si prešao. Da, da. Ja ne mogu. Ja kažem. Ja imam 17 sekundi, ovo je super. Ovo je strava. Ne može, ja ne mogu, ja se okrenem ovde. Ja ovo ne mogu da pređem, evo mogu gledam samo kako mi leti auto. Ja ovo ne mogu da pređem. Padne! E, vozi tu dole pod vodom. Jeste, hvala ti, hoću. Evo, evo. Yeah. DNF. Yeah. DNF. Yeah. DNF. Evo ga, radimo jednu običnu trku. Pošto Miloš ne zna one igra. Pošto ne mogu da pređem nikako onaj Wall Ride. Miloš, ali moram. Miloše, to Miloše. Čekaj da krene trka. Aaaa. Ja sam uz ovaj običan. Opa. Lekal, lekal. To je bio turbo start. Vidi ti njega, vidi ti njega, pa de, pa de, de će na mene, aj. Oj, gledi ga, gledi ga. Aj. Gledaj ga što je prošao. To je djelja. Ajde, ajde, idem polako. Joj, ne rakete, ne rakete, turbo zbog. Ne brini, si uzu turbo, a? Da. Sad ćemo mi da vidimo. Do vidjenja, Miloše. Sad ćemo mi da vidimo tvoj turbo. Do vidjenja. Kako si tako brz? Ja čak nisam uzao ni auto koji je nabuđen. Ja sam uzao ovaj običan sranje. Doviđenja. Dobro, nije loš ovaj auto, ne mogu ga kažem. Nije, a? Ali nije nabuđen kao tvoj. A jebi ga, šta se radi? I to ga čini ovako sporim, ali dobro. Uuu, gdje tu ideš? Ovdje gore. E, ali kako je fino ovako kad je put samo ra... Joj, kad imaš... Da se prevrneš našto, znači ja bi se na autoputu prevrnuo da mogu. Znači, katastrofa. E, ali je fino, ovako samo se vozimo, klizi, nema tu šta, nerviranja, to. Nema Wall Ride-a. Nema ništa. Miloše, šta bi, Miloše? Miloše! Ajde, neću ništa, neću da komentarišem, gle, za malo promašim, neću komentarišem ništa. Pravit ću se da to nisam video. Sve je super, sve je super. Sve je super, a? Baš je super, Dim, baš se dobro. Probao, Dim. Ajde, imamo. Te ne vidim, o te žopću da... Ne vidim ni ja tebe. Ne vidim ni ja tebe, čak ti vidim te na mapu. Brate, promašio sam put. E, ali pazi. Nisam stigao da izaberem auto koji sam teo. Ali ne, vas, neću ti izločiti. A ti se uvijek izločiš. Pošteno ću da prihvatim pobedu i idemo. Pobedu?
pobedu. Jo. Aha, tu si. Dobro, ja sam polako. Idem polako i tu sam za tobom, ali... Dum. Da, tu sam ja se zakucao. U ovo skretanje, levo. Ajde, idemo. Ej, vidi ovdje imam da popravim auto. Jel ima? Ajde. Turbo! Gledaj koliko sad ide brže ovaj auto. Ne! Miloše! Ovo bi, ja sam, mislio sam da ću da ispadnem s puta. Samo polako, imam ja vremena da stignem. Išao kanal. Kako kanal? U kanal smo otišli. Ne seri, vidim te da voziš. A ne, stvarno si skrenuo s puta. Dobre. Ti ideš iza mene. Aha. Ej, ajde, nemoj se izmotavat. O! Kako sam se odbio od ovoga? Ne, ispravi ga bre! A gdje si? Ti si resartom, a? Pa gdje sam resartom? Aaaa, to si! Ja sam blizu. Ja sam blizu, idem polako. Evo ga cilj, evo ga cilj. Gdje si otišao, Miloš? Ja sam se prevrnuo. Ne, otišao sam u kanal, polo. Neću da restartujem, idemo ovako. Ne, iskoči iz auta. Neće, da ispravi prokleti auto, znači zašto nisam uzao neki custom auto. A imao sam ih. Skoči tu, polako. Polako ide me. Jao. Otiši si dole. Nešto si mi bio sumnjen, mislio sam si neku minu postavio. Ne, ja to ne postavljam. Ajde, idemo polako. Idemo lagano. Ne. Otišao si bilo! Gledaj ga. Si uzao checkpoint, alo? Nisam uzao checkpoint, tog čaša ispuca. Nisam uzao checkpoint, mora se vraćati, evo vraćam. Evo ga, idemo polako. Idemo, evo, uzet ću. Ništa neću uzeti, promašio sam sve. Što sam mogao da promašim i promašio sam i put i checkpoint i sve. Bravo. Znači, idemo, ajde, polako, bez nerviranja. Gledaj. Miloše! Znači opet na C4 buđevi sam pao, ne mogu da verujem. Nije C4, ovo je bila... Ne, onaj... Ovo je bila nagazla mina. Mina nagazla. Ej, izađi iz auta! Šta je sad ovdje raje? Izađi iz auta, izađi! Izađi! Uuu, što izađu rakete iz točkova, neću izađem, bit će DNF. Yes! Izvolj. Prešao sam, ali nisam DNF. Ali nisam ni pobedio. Ali dobro, i to bi bilo to! Izgubio sam dve runde, tako da, eto, ja se nadam da vam se svidjelo, ako jeste, ostavite like, to bi mi puno značilo, napišite neki komentar, subscribeujte se na kanal, posjetite Insane-ov kanal koji će biti u opisu. Mogu da završim, molim te, posjetite Insane-ov kanal koji će biti... Ali ti piše gore Insane is offline. U opisu klipa i piše Insane has gone offline. Eto, vidiš, izašao sam. Da, Insane je pobedio, izašao i to je to. Pa neko. I ja radim ovaj outro već minut ceo. To je to, ćao! Ajde, doviđenja!